Ja moram da vas pitam nešto drugo. Čekate unuku, koliko ste srećni zbog toga? Pa mi smo to saznali pre par dana, izgleda ste vi to saznali novinari pre nas, pre Aleksandra i Filipa, tako da ne znam, mi normalno svi smo o tome pričali i želja nam je bila i eto, hvala Bogu, ta želja nam se i ostvarila. I jedva čekamo, Aleksandra je nešto bolešljiva i onda normalno zbog ovih svih epidemija, bolesti i svega, bolje je bilo da ostane kući i da je sačuvamo, a bit će dana i za sve ostalo. Jeste smislili na već ime za unuku? A ne znam, to je na njima, ali ne znam, možda će se zvati Aleksandra. Jer imamo Aleksandar i Aleksandra, ali to je na njima normalno. Bopo, kažite nam, Brena je posebno emotivno ovih dana zbog onoga što se dogodilo, Saša nas je napustio. Koliko je važno što ste vi sada uz nju i kako je teško? Pa svima je teško, normalno. Ajde da kažem, mislim da je, nažalost, posao pevača je kao posao nekih drugih. Neko je doktor, pa neko operiše, pa neko je advokat, pa neko je sekretarica, pa neko radi u banci, a neko peva. Ja kad sam sahranio mog oca 85. godine, ja sam se vratio iz Amerike, sahranio ga i sutra dan sam otišao i igrao meč u Majamiju. Život je takav, svesni smo toga, mi znamo samo šta je, kako je i to je ono najvažnije. To što, kako, ko će da piše, šta će pisati ovako, to nas uopšte ne interesuje. I niti želim da komentarišem to. Da li ste se čuli sa Suzanom nakon zakona? Kako je ona? Mi smo bili, pa Suzana vidim da, znate kako je. U ovim trenucima ja mislim da njima najviše smo mi bukvalno posle te sahrane otišli na put. Mi smo sinoć došli u 11 sati. Vidjet ćemo se, ja sutra već idem za Monte Carlo. Mislim da je Suzani i njenoj porodici najbitniji sad mir. Mislim da je mir i ono svakodnevno pisanje i to sve ostalo, samo mislim da više škodi nego što je pomaže i ona će u svom miru sigurno naći svoju utehu, kao i mi što smo našli utehu izgubiši jednoga, ajde da kažemo, jednog od najbližih, ali iskreno najbližih, ne saradnika, ne kuma, ali čoveka, jer on je stvarno bio jedan jedinstven, njegova energija je bila neviđena, njegova vizija bila je neviđena i svi smo ponosni što smo bili deo te priče i što smo živeli, provodili se i družili i kumovali zajedno. Pa moram isto vas pitam, Viktor je počeo da vodi poslove Lepoj Breni. Kako izgleda njihova saradnja, majka i sin, u tom smislu? Pa za čudo izgleda da mama dobro sluša sina. Pa mislim da Filip je napravio jednu prelepu priču sa Aleksandrom, da njih dvoje su napravili nešto što Aleksandar i Filip kad su napravili nešto stvarno neverovatno za jedno kratko vreme. I ja, čovjek koji sam sa strane, apsolutno mogu da budem ponosan na njih dvoje, na porodicu, kako se vole, poštuju, kako rade. I to je ono nešto što vredi, nešto što smo i Brena i ja, ceo život naš i od kad smo zajedno, Brena i ja smo do 87. zajedno, znači, Bogome 38 godina, da je porodica nešto najvrednije. I da je to što vidim da i naša deca su nasledila to i to nam je drago i to gajimo i to je ono nešto što ne damo nikome, to je naš 4 zida i mi samo znamo kako nam je lepo i kako se volimo.
Vlasnik i direktor High produkcije Saša Mirković objavio je na svom TikTok profilu ekskluzivne informacije o otkazu celokupnog tima pevačice Lepe Brene, nakon što je održala koncert u Zagrebu. Naime, kako se spekuliše, do prekida saradnje je došlo zbog lažiranja broja prodatih karata za Zagrebačku arenu. Prema ekskluzivnim saznanjima Saše Mirkovića, celokupan tim se oprostio od pevačice nakon 16 godina saradnje, od back vokala do menadžera. I evo poslednja vest, da ne bude da nismo najbolje obavešteni u regionu. Naime, ceo tim Lepe Brene joj je večeras dao otkaz. Od back vokala, muzičara, menadžera i svih ostalih članova ekipe joj se zahvalio na 16-godišnjoj saradnji. Tako da je to još jedan od dokaza da ovo sve što sam pričao, da sam u pravu i da je istina. Ko ne veruje, vidjet će sutra. Ćao. Kako je Saša Mirković nedavno istakao, takvi izvođači svesni su da njihova popularnost više nije onakva kakva je bila nekada, te teško prihvataju činjenicu da postoje mlađe generacije umetnika koji su uspešniji od njih. Kao primer, Mirković je naveo Lepu Brenu, ističući da je shvatio kako ona nije uspela da proda 6 arena kako je prethodno najavila. Takođe dodao da postoji velika sumnja u sve što se dešava sa njenim koncertima, posebno u vezi sa činjenicom da su ti nastupi odjednom pomereni, kao i simptomatično stanje u kojem je navodno slomila nogu u tom trenutku. Zašto neki pevači vole da varaju publiku? Zato što su svesni da njihova popularnost nije više onakva kakva je nekada bila i zato što ne mogu da prihvate da postoji bolji od njih i da su neki iz nove generacije uspešniji. Naime, šta se desilo? Ovih dana kada sam puštao koncert Miroslava Ilića u Zagrebačkoj areni za 18.10.2025. godine, to je pred 2 dana, shvatio sam da je ogromna njegova popularnost i da čekam da se vidimo 18. listopada u Zagrebačkoj areni, oktobra ili 18.10. istakao je Mirković te dodao. Tada sam shvatio da u stvari Brena nije ni prodala 6 arena kako je najavila, nego mnogo manje. I odjedanput se koncerti pomeraju za neko drugo vreme, zato se dovodi u pitanje i to da li je i slomila nogu tada ili je publika prevarena. Razmislite, zaključio je Saša Mirković. Breno, Saša Mirković je izjavio da ste Saša Popović i vi bili u vezi i da ste živeli zajedno, a potom da ste postali kumovi. Kako to komentarišete? Ne interese, gluposti. Inače vas molim da nemojte pitate gluposti zato što znate da postoje ozbiljne stvari, postoje one stvari koje su totalna glupost, pa mi je neugodno i da pričam. Hvala vam. Izgledate nikad lepše, ali zaista, i voljela bih da otkrijete našim gledalcima koja je tajna vašeg izgleda, jer ste nedavno objavili fotografiju u kupaćem kostimu i bilo je zaista mnogo pozitivnih komentara bez filtera, tako je to da naglasimo. Da vam kažem, nema nikakve tajne, nega naravno, dobiješ nešto u nasleđe, ostaje, ja se u šali kažem, sve je trud, zalaganje, muka, odricanje. Znate i sami volimo da jedemo ono što ne bi smeli da jedemo, ali uglavnom vežbanje, rad, aktivnost, neki pozitivan duh. Da li to može do sunca, jer dosta vremena provodite leti na moru po 2-3 meseca? Pa ja se sunčam i kupam, odnosno plivam. To mi je leti nešto bez čega ne mogu da zamislim zaista svoj odmor. Pevačica Neda Ukraden otkrila nam je da je uvek emotivno gane kada neko od fanova čeka potpis za njenu novu knjigu. U Bugarskoj se dešava, imam jednog fana koji ako pevam recimo u Sofiji ili ne znam, Plovdivu, on čovek dođe, stanuje na Burgasu, to je luka na Crnom moru, znači pređe jedno 400 km. Ja mislim da on ima veću arhivu mojih pesama od mene. Znači sva izdanja, sve što je izašlo, piratsko, legalno, jugoton, diskoton, sve. Dakle, zaista, ovo mi se često dešava. A da li Neda ima vremena za odmor i tradicionalno spremanje za Vaskrs? Kako da ne, pa nikad se to ne preskače u našoj porodici. Pa to su već pripreme počele, to se već skupljaju korpice, slama, sve to, zeke i tako.
pripreme su već krenule i ja ću to otpevati što imam i onda se vratim kući, onda smo mi zajedno, nikad se to ne propušta. Kako Neda ističe, nastoji maksimalno da ispoštuje sve običaje i da ne nastupa za vreme praznika. Pa ja nastojim da to ispoštujem, šta ja znam. Treba nekako biti, ako je čovjek vernik, treba bude vernik u duši, da nema loše misli, tako, ali nastojim da imam i respekt prema tim danima, kad u bilo kom nekom religijskom običaju prema i katoličkom i pravoslavnom i muslima, odnosno muslimanskom, muhamedanskom kalendaru, kad su ti neki dani nekog poštovanja, tišine, mirovanja, posta. U Nedinoj knjizi opisala je ljubav sa Sašom Popovićem, iako on tvrdi da nije baš sve kao što izgleda. Ja ne bih htjela da komentarišem bilo čiji komentar, znate, svaki ima pravo na svoje izjave. Ja nešto nisam ni iznenađena, verujte mi. Ja sam negdje i očekivala tako nešto i ako je neko pažljivo čitao to što sam ja pisala, onda neće ni on biti iznenađen. Tako da, sve ja to poštujem. A šta je za Nedu najvažnije u životu? Meni je sloboda i dostojanstvo su mi dva vrhovna postulata od kojih ne odstupam. Skrnaviti to dvoje i biti nešto kao srećan, zaljubljen i to me stvarno ne zanima. Drugo, uživam u životu, ja ne znam ko više uživa. Hoću putovati, hoću letovati, hoću zimovati, hoću sediti kući, hoću kuvati, hoću. Čovjek nauči da nekako to što ima nekako voli, ceni, poštuje, uživa u tome i ja vama dajem savjet, ako mogu da vam dam kao neko ko je razmišljao i drugačije nekako nekad, jel? Zaista je užasno sve prolazno i sve kratko i sve može biti danas ovako, sutra onako. Kleli ste se do juče u neke prijatelje pa su vas izdali pa ste razočarani, kao i ja. Ili u neke ljubavi, u neke muškarce, u neke projekte, nešto, pa su izjalovi, tako. Ali život ide dalje, life goes on, ima toliko divnih stvari, ne mora sve biti glavni zgoditak, možda bude jednostavno neka dobra nula, ali idete dalje. Stvari koje moraju da se odrade, tako da bilo sunce ili kiša, stvari koje moraš uraditi. Tako da ne razmišljam o tome, samo eto, naravno da je prijatnije kad je lijepo vreme i kad može čovjek opuštenije da izađe, da se obuče i tako. Evo, već ste se vratili iz toplih krajeva, tačnije iz Hrvatske, Vodice, bio je CMC festival, ujedno ste i prezentovali album, dueti. Samo je nebo iznad nas. Samo je nebo iznad nas, da. Jeste, bio je CMC festival, to je ovako, čini mi se još jedini neki zabavno-muzički regionalni festival koji, eto, lijepo promoviše nove albume, nova izdanja, nove pesme, ali iznad svega divno se družimo jer nema više prilike sresti 40 kolega, diskografe, menadžere i na kraju krajeva život malo u moru, suncu. Da li je bilo teško staviti sve te duete i solo pesme na jedan disk? I što se tiče samog odabira? Ovaj album dueta sadrži samo duetske pesme i to sa najvećim imenima jugoslavenske zabavno-muzičke scene. Kemal Monteno, Arsen Dedić, Mišo Kovač, Vlado Kaleber, Željko Samardžić. To su samo neka od imena s kojima sam imala sreću da sarađujem, da otpevam sjajne duete. Samo je nebo iznad nas je ovako jedna kultna pesma, Kemina pesma Pao sneg po dunjama. Divna pesma Arsena Dedića, imam neku sklonost za te i tako. Tako da su to ovako dokumenti ne samo moje karijere, nego eto i o njihovoj, jel? Sjajnih kolega, sjajnih autora. I zaista kad vidim tako nešto pred sobom, ja sam sama ugodno iznenađena koliko su to dobre pesme.
Sa baladom Živi se umiri Ljubav se predstavili na festivalu, kada će Posesiva? Posesiva je skoro gotova, imaju neka 2 miksa, treba da se odlučimo, spot je urađen, već je i montiran, tako da to mislim da treba uskoro očekivati, dogovorit ću se sa Bačićem, Duletom, kad će to izaći, ali u svakom slučaju jedna potpuno drugačija Neda. Neda, je li dobro da ponekad u životu budemo ta posesiva? Ne, tekst govori čemu posesiva, zašto kad te volim, zašto si takav, zašto provjeravaš kad dolazim, s kim pričam, kad ću da se vratim i tako dalje. Sve one situacije koje su vrlo česte u tim nekim ljubavnim vezama. A to od uvek bilo tako, da? Od uvek je bilo tako, nažalost, samo što su nekad stvarno iz nekih ekonomskih, tradicionalnih, porodičnih, konzervativnih razloga žene trpile i šutile, odnosno nisu reagovale. Sad zaista, pogotovo žena koja je samostalna, nema nikakvog razloga da bude robničijeg vlasništva, ni poimanja veze kao predmeta ili svojine s kojom neko želi upravljati. Da li videli ste neke situacije kada je neki muškarac bio mnogo posesivni? Uglavnom su bili posesivni, zato sam sama. Uglavnom su bili, pa znaš šta, mislim, to je ono, gde si do sad? 3 sata, aha, da, važi, pevala si, jeste, da. Tako, to su već, da kažemo, uobičajene stvari u svakoj vezi i bez obzira koliko te čovek upozna na tvom radnom mestu ili zna čime se baviš, uvijek je to, znaš, ljudi koji nisu u ovom poslu sasvim drugačije gledaju na naše zanimanje, ali treba prije svega imati poštovanja, treba gajiti ljubav i bez ikakvog vređanja, bez pokušati držati, ako ne, bolje se razići nego erodirati vezu. Kako ste se borili protiv toga? Ste ih ostavljali ili? Kao što vidiš, ništa mi ne fali, jako se dobro osjećam sama. Imala sam jako puno posla, zaista, zadnjih mjesec dana i put u Istanbul i nagrada koju sam primila. Ne znam da li ste uspjeli to upratiti, to je jedna vrlo značajna i meni izuzetno vredna nagrada. The most successful Balkan pop star. Znaš, neko je sabirao nekakve rezultate, nagrade, tiraže, hitove, godine trajanja i to nekome jako znači. Imala sam dosta koncerata na raznim destinacijama, od Maribora, Kučeva, Vodica, evo večeras tu u subotu u Novom Sadu. Tako da zaista ne stižem da pratim sve, ali ja mislim da ima mnogo talentovanih pevača, pevačica, grupa i da ljudi sigurno će nešto ostati, da se ljudi trude, da budu atraktivni, da budu hitovi, sad šta će od toga biti. Ali zato ste ispratili sportske uspehe svojih unuka. I mi uvek imamo razloga i to je mnogo lepo da razgovaramo o njihovim uspesima. Pa evo, malo ću privilegovati ovu situaciju, pa ću se pohvaliti. Dušan je unuk koji ima 10 godina i koji iznad svega voli loptu. Mislim, šuta po kući cijeli dan i želi da bude Mbappe ili tako neko. A inače je najbolji učenik u razredu. Ne samo da ima sve petice, nego nema ni jednu četvoru. Izuzetan matematičar i vrlo se ponosim sa njima. Devojčice su odlične, talentovane. Aleksandra trenila atletiku, Neda crtanje, klavir. Zaista divna deca i mogu da vam kažem da sam Bogu zahvalna za svaki njihov osmeh, za svaku njihovu peticu, ali iza svega su divna i vaspitana deca i zdrava
Tako da sam zaista srećna, danas im je bio zadnji dan u školi. Mi smo svi u kući oduševljeni njihovim uspisima, nije to nikog vuko za uši pa sad uči i tako. Znači da su deca i vredna i talentovana, da će Bog pa će se odabrati nešto što će ih ispuniti, ja ću im pomoći šta god da se odluče. Pa divno, super. Divno. To je jako hrabro, to je želja svakog pevača. Ja to pozdravljam. U Istanbulu ste bili takođe i Branka Todorović je bila sa vama. Da li ste možda uspeli da se malo odvojite vremena za druženje? Pa jesmo, da. Išli smo malo po prodavnicama, ali ona ima svoje neke žena obaveze i neke destinacije. Ja opet nešto drugo, tako da 2 dana su za čas prošla, ali eto, želela bih ponovo da odem i da se malo više zadržim u Istanbulu.